米粒，米粒，哦，vidi, sina, jesi spredio. Ko zazvor za Mariške, još ti to ugrad na kao? Neću, što, šta hoćeš? E, trebaš mi pomoć da izoblamo ove daske. Pa čim ćemo izoblat kad nemamo ovu blablarcu? Oblarcu. Oblarcu. Imači ka Čedo, ti ići kod njega i uzmi oblarcu. Ajde, pa da, da ovo na brzak. Ajde. Oj, tajo, dragi, ni oroz nije za... Možda čovjek spava još. Ma kakvi spava, on ti je Đuđan, njemu se diže, da on se diže prije nas još. Ajde tamo i uzmi oblarcu pa da ovo sredimo, ajde. Do. Mama! Mama! Šta je bilo, sine, što zdere, što mi zoveš? Aaaa, vid ga što mi se sredio, jesi lijepko lut, kakus ti pošao, ili tebe vidla Violeta? Ode se upisat za manekena, eto. Ode ja do, do Čika Čede uzet onu, ma ono, blebetalcu onu nešto da tu, to, a dok ja ne skoknem ti, molim te, uđi u kokošinjac i ubij onoga što pjeva, eto. Koga da ubijem? Onog oroza, ubij ga za doručak. Pa ja zakuvala uštipke, što da ubijam oroza sad? Pa da imamo šta uz uštipke čopnut. Aj, sad ću ja, eto mene.